Taj rat je trajao, ali za vreme trajanja svega toga je ovde u Beogradu bilo dosta ljudi, glasova, stvari koje su se dešavale, koje su se tome veoma otvoreno protivile, iako to baš nije bilo bezopasno da se ti nešto protiv toga. Stradali su neki ljudi na razne načine zato što su bili protiv toga. E onda, dakle, u takvoj situaciji u kojoj ti znaš da nedaleko od granica tadašnjih tvoje države se dešava neki rat, onda kreće taj, ne znam koja je prava reč, nije roller coaster ili ono gde gore dole, a ovo je išlo samo dole, tako da ne znam koja bi prava reč ili metafora bila, ali kreće ta ludnica koju sam ja na sreću ili na nesreću zapravo proveo u vojsci, što me nije aboliralo od uticaja inflacije na naše živote. Tehnički to zaista znači da ako meni Ćale i Keva pošalju putem pošte određenu količinu novca u 8 ujutro, ona je u Sremsko-Mitrovačkoj vojnoj pošti negde oko 9:30, odnosno postoji neki dokaz u transferu. To tehnički znači da ako ja do 11 ne uzmem taj novac, znači ne daj Bože ako sam na straži, taj novac je propao, i otrčim do ograde da bih kupio boks cigareta, a za 2 sata neće biti boksi, neće biti ništa. Biće za kafu u kantini. Ja i dalje ne znam kako smo mi zapravo preživjeli to, odnosno kako smo mi uspeli da, ne mi samo kao generacija, kao klinci, nego kako svi ljudi koji su živjeli u ovom prostoru, kako su uspeli da racionalizuju sve to i da kažu, ok, ja sad živim sa tim i sad ćemo mi nekako ovo da premostimo. Bukvalno mi je neshvatljivo da si to kao ti nekakav milijarder, a da zapravo nema ničega, i tu se možda prvi put čitavo to neko naše društvo, tih nekih dobrih ljudi koji su pričali lepe priče, spremali nas za neku budućnost, se zapravo prvi put možda suočili sa tom situacijom da budućnost više nije nešto što se planira, već ti počinješ vrlo sa strahom da dočekuješ stvari koje ti dolaze, a to negde, da koristim malo težu reč, to nama nije bilo imanentno kao društvu do negde kraja 80-ih. Mi smo odrastali u društvu koje je vrlo sa osmehom gledalo na ono što nam dolazi u susret. Planirali smo, dići ćemo zgrade, autoputeve, školovat ćemo, svirat ćemo, dešavaće se neki progres, ajde kažem tu reč. 93. smo mi svi naučeni da nemoj planirati ništa, vidi da li nekako možeš da radiš negde za 10 maraka, jer 10 maraka je već ozbiljna količina para u tom trenutku, snađi se, preživi, i u tom trenutku verovatno mi kao društvo krećemo da više gledamo samo sebe, a ne gledamo zajednicu u kojoj živimo. To je sad neka moja teza, nemam dokaze, ali mi prosto deluje da su ta dva vezana događaja, odnosno svi ti ratovi početkom 90-ih, i ta inflacija bukvalno nam promenila narav. Ja sam se vratio iz vojske 94. u neki drugačiji Beograd. I to je bilo to.